Situacija u Afganistanu jasno je pokazala da ni NATO ni Sjedinjene Američke Države nisu sposobni da efikasno planiraju i koordinišu svoje akcije, izjavila je portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Šta više, SAD su se pokazale kao potpuno nekompetentne kao vodeća sila, a snimci samouništavanja nepobedive mašine koji su obišli ceo svet, ubedljiviji od svih vojnih proračuna, pokazuju apsolutnu nesposobnost NATO-a kao vojno-političkog bloka koji pretenduje na vodeću ulogu u obezbeđivanju svetskog poretka, napisala je Zaharova na Facebooku. Kako kaže, čini se da je sada najbolje vreme da NATO poradi na svojim greškama. Ali što se kaže, oni nisu takvi. Šta radi blok uhvaćen u sopstvenoj nemoći? On užurbano traži informacione razloge kako bi skrenuo pažnju sa niza neuspeha i odgovara na izazove vremena. Vežbama, istakla je Zaharova, navodeći listu vojnih manevara koje NATO planira da održi do kraja godine. Obratite pažnju koliko često održavaju vežbe u baltičkim zemljama i zemljama istočne Evrope. Sudeći po katastrofi NATO-a u Afganistanu, alijansi nisu potrebne vežbe na poljima i šumama, nego u planinama i stepama, ali očigledno zaista su se uživjeli u virtualnu konfrontaciju sa Rusijom, precizirala je portparolka. Pritom je konstatovala da apetiti NATO-a rastu, te da je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg u junu najavio povećanje vojnog prisustva NATO-a na Arktiku. Degradacija alijanse je očigledna. Vojnu opremu iz Iraka su bar prevezli do baltičkih zemalja i poklonili vazalima gomile starudije. U Afganistanu su snage toliko istrošene da su automobile i helikoptere ostavili onima zbog kojih su ih i dovezli. Zamišljam šta će biti na Arktiku, zaključila je Zaharova. Podsjetimo, Pentagon je saopštio da je završio povlačenje snaga iz Afganistana i završetku 20-godišnje misije. Pokret Taliban preuzeo je potpunu kontrolu nad aerodromom u Kabulu, odakle su evakuisani stranci i saveznici.